Svakog Poljaka koji je došao do nivoa nacionalnog reprezentativca znamo da je zaista prošao dosta toga. Sa druge strane, Veljko Kunajica je odličan borac, jedan od naših najvećih talenata i ni jedan ni drugi borac ovde neće imati lak posao. Nadamo se da će Veljko naći rešenje za predstavnika Poljske. Kao što sam rekao, uvek znamo kada dolaze Poljaci u bilo kojim sportovima da su prošli izuzetno veliku selekciju da bi došli do te prilike. To se sigurno desilo i sa Aleksandarom Kosnom. Ali da vidimo, Veljko Kunajica Srbija, Aleksandar Kosna Poljska. Kunajica crvena oprema, Kosna plava. Unutrašnji low kick od strane Poljaka. Sredinu oktagona kontroliše naš Veljko. Evo sada pritisak u žicu. Nisu dozvoljeni udarci kolenom, ni laktovima u ovoj poziciji, ni udarci u glavu, tako da dosta, da kažemo, problema da bi se ta borba razvila uz žicu kada nemate ove elemente. Povukao je sada Kunajica Kosnu, parter. Da, kao da je hteo da povuče gard, međutim bolje se tu snašao Poljak i došli smo do side control pozicije. Side kontrola od strane Kosne. Evo da vidimo sada Bagi Čuk. Da li je moguće da naš Kunajica će spakovati Bagi Čuk? Delo je da je blizu, ne mogu iz ovog ugla najbolje da vidim. Ovo je velika majstorija. Ako uspe to da sprovede naš Kunajica, zaista moram da kažem, impresioniran sam da je ušao u ovaj zahvat. To imamo stvarno retko prilike da vidimo i kod, da kažemo, pravih majstora partera u MMA-u, ali... Da, mora da pusti hvat. Jako je teško izvući Bagi Čuk, posebno sa svom zaštitnom opremom koju ovi momci nose. Delovalo je da je Kunajica bio blizu. Iz ovog ugla nismo mogli baš najbolje da vidimo. U svakom slučaju, odličan pokušaj. Odličan pokušaj na ovako velikom takmičenju. Proba je zaista jedna od najtežih tehnika. Namešta sad opremo ovo baš... Tražio je time-out Aleksandar Kosna. Vole bi da Kunajica malo više pokušava nogama da udara protivnika. Ima tu prednost u dužini, očiglednu. Da, dosta je pasivan ovim udaračkim izmenama. Sigurno bi Kunajici mnogo više odgovaralo da može da koristi direkte ka glavi protivnika. Ali šta je to? Evo da vidimo sada. Odlično. Evo ga, Veljko dolazi u gornju poziciju. Sjajna tranzicija. Sjajno je Veljko iz pozicije gde je za malo da završi na leđima. On završio taj u ovom north-southu. I da vidimo šta sad. Opet ide odličan napad Veljka Kunajice. Na trenutak je uhvatio armbar, ali izvukao se Aleksandar Kosna. Evo je sada giljotina. Da. Aleksandar Kosna uspeo je da uhvati giljotinu. Giljotina u stojećem stavu. Nije dozvoljena. Da, međutim, giljotina u ovoj poziciji je sasvim legalna. Aleksandar Kosna uspeo je da plasira giljotinu. Da, Kunajica gestikulira kao da se žali. Ne mogu da vidim najbolje o čemu se tačno radi. Da li je tapnuo? Nadam se da ćemo imati prilike da u razgovoru sa našim Veljkom saznamo